Da krenu. Može, Miloš, predstavi nas. Dobar dan pre svega vama i vašim gledalcima. Ja sam Miloš Adamović. Završio sam fakultet sporta fizičkog vaspitanja. Također sam se doškolovao za nutricionistu, bavim se ljudima, ishranom, zdravim načinom života i tako sve obuhvatno šta god je potrebno ljudima da bi živjeli zdravo i osjećali se lepo. Koliko si dugo u tim vodama zdravlja, rekreacije i zdravog života? Pa nekih 8 godina, ali neprestano se uči, neprestano se nadograđuje to znanje. Nije nešto sad određeno da 8 godina sam u jednoj sferi, već iz sfere jedne prelazim u drugu i stalno nadograđujem i to znanje se širi i pravi se, tako reći, taj neki veliki objem oko toga svega, tako da nisam usko specijalizovan, vezan za neku oblast, kao što je, na primjer, ishrana, već nekoliko stvari se uključuje u celu tu priču. Šta te inspiriše i motiviše da se baviš zdravljem i generalno iz tvoje perspektive, kakva smo nacija što se tiče zdravlja, zdravih navika i recimo rekreacije, zdravog života generalno? Pa pre svega kad si me pitao šta me inspiriše, ne bi imao konkretan odgovor, prosto ja sam se, da kažem, rodio sam se tako uvek. I kad mi vajde u porodici, dok sam pratio, gledao sam obično nezdravo žive što konzumira alkohol, cigare, tako dalje, vidio sam da oni kako oni prolaze u životu. I onda sam želeo kako ja da pomognem ovim ljudima da oni to ne rade, da ne uništavaju svoje zdravlje. Prosto ja sam vremenom krenuo sam da vežbam, da se bavim ozbiljno fizičkom aktivnošću, da sam ja hteo zbog sebe samog da napredujem, da ja budem bolji, da budem zdraviji, da budem, kad je sportista zdrav, onda i uspešniji i tako dalje. I onda sam ja zbog samog sebe se edukovao u tom nekom smeru i onda sam posle video, kad sam po završetku fakulteta, da ljudima mogu i da pomognem. I da moje znanje može jako bude efikasno u pomoći tim ljudima. I onda sam ja tako nadograđivao svoje znanje i počeo da primenjujem svoje znanje. Hvala Bogu, ljudima je dosta to značilo. E sad, kakva je naša nacija? Pre svega, nismo ni tamo, imamo negde neka sredina zlatna je kod nas. Znači, nema, ili smo mnogo u lošem zdravstvenom stanju, ili smo u dobrom. Znači, nemamo neku sredinu da kažemo prosek. Tako da, kod nas ima dobrih navika, pre svega pravoslavci smo, pa u pravoslavlji imamo dosta tih i posta i tih nekih zdravih navika koje treba čovjek da upražnjava. Tako da je negde u korenu je dobro sve postavljeno. E, posle narod je već počeo da menja svoje navike, pa prilagođavao se, to jest išao je linijom manjeg otpora i onda umjesto hrane počeo da jede proizvode i onda dolazi do nekih problema zdravstvenih. Kada ti neko priđe i kaže, Miloše, potrebno mi je pomoć, pomozi mi, koje su to glavne teme u kojima ti pomažeš prijateljima ili bilo kome pomoć potrebna? U zavisnosti od stanja, kakav je čovjek, u kakvom je zdravstvenom stanju, kojim poslom se bavi, da li je to sedentaran način života, da li je hipokinezija veliki problem, znači ne kretanje, znači mi smo bića koje imamo veliku potrebu za kretanje. Znači svi koji imaju nervni sistem, oni moraju da se kreću, biljke nemaju, one se ne kreću. Tako da je hipokinezija, to je glavna stvar na koju ja mogu da sugeriram kod tih ljudi, jer kretanje može da zameni mnoge lekove, a nijedan lek ne može da zameni kretanje. To je velika stvar. E, znači, pored tog kretanja što utičem na ljude, idemo da se bavimo malo ishranom. Znači, da ljudi jedu hranu, a ne proizvode, to je ključna stvar. Znači, sve ono što je čovjek proizveo, to su proizvodi, sve što je od Boga dano, znači što je u prirodi, to je, znači, prava hrana za nas. I čovjek treba da se usmeri ka toj hrani, znači ka živoj hrani, ka enzimima, ka pravim vrednostima i onda se zdravlje polako vraća. Tako da, to su dve stvari na koje uvek utičem, to je, znači, hipokinezija, znači kretanje da se uključi i hrana. Pored toga onda imaju i psihičke podrške, imaju i znači te duhovno jačanje, bez duhovnog jačanja mi smo slabi. Fizička tela su slaba bez te duhovne jačine. I, na primjer, jedan od savjeta, da, na primjer, ljudi počnu da poste, jer kroz post mi jačamo duha. Jede mi se sad pljeskavica, ali polako, nemoj sad. Posti neko vreme, jačaš svoj duh, jačaš da svoje telo kaže ne nekoj hrani. Kada vi naučite da kažete prva lestica, da kažete ne hrani, vi ćete sutra nekom nešto što, na primjer, je nemoralno da kažete ne, pa nešto što nije dobro da kažete ne. I onda vi tako jačate svoj duh, imate svoj stav, svoje ja, i onda ste vi kao duhovno biće jaki i kao fizičko telo jaki, i onda je to dobra kombinacija. To me može posebna emisija da se napravi spajanje duše i tela i kako da jačamo i duh i telo.
kada već razgovaramo o zdravoj ishrani, o kretanju i nekoj pozitivnoj energiji, koji su to još oni manji elementi nečega što mogu doprineti dobrom raspoloženju, dobrom zdravlju? Vidite, mi kao bića koja smo socijalna, mi trebamo da težimo ka dobroj okolini, znači da imamo ljude oko sebe koji nas ispunjavaju, koji nas čine srećnim, zadovoljnim i gde se, znači, okruženje, gde se mi lepo osjećamo. Ako mi nemamo to okruženje, znači ako smo stalno u stresu, na poslu smo u stresu, kući smo u stresu, mi onda narušavamo naše zdravstveno stanje, znači duhovno zdravlje, stres utiče na onda na fizičko zdravlje i mi onda nama pada imunitet, mi nismo dobili uopšte tom nekom fizičkom i duhovnom. Znači trebamo da težimo ka tim, što kažeš, tim nekim sitnim stvarima koje niko ne primeće, ali to je da tražimo dobro društvo, tražimo ljude koji nam prijaju, koji nas duhovno ispunjavaju, koji nas čine zdravima i kako se zove, gde možemo, naše stare vremena se to zvalo mudrovanje, sednu i mudruju. To danas nema zato što ljudi mnogo žive brzo, nemaju vremena, svaki minut je njima bitan, a ne posvećuju neke stvari tim bitnim, a to je da se družimo, da se razmenjujemo neka znanja kao ja i vi sad, znači razmenjujemo neka znanja, sarađujemo i to je, ja mislim, ono što ispunjava ljudi, dobri ljudi oko njih pre svega i toga nikad nije dosta. Ja mislim da dobrih ljudi oko sebe nikad nije dosta, uvek to može da dođe i da bude više. To je neka stvar. I naravno, vratiti se prirodi. Znači, dovoljno je prošetati kroz šumu i da upijemo one negativne ione koji su u šumi, jer sve što je pozitivno je loše, bakterije, virus, sve su pozitivni. Kada udišemo negativne ione, mi se čistimo i to svakom prija. Znači, kogod je otišao na planinu, prošetao se kroz šumu, vratio se prirodi, on je osetio tu blagodat prirode. Mislim da su ljudi sad pobegli malo ispod prirode i onda imamo uticaj da se i ne krećemo i da, jel, u prirodi mora se krećete, nema ko da vas vozi, tako da, mislim, vraćanje prirodi, druženje s dobrim ljudima i to je negde onako jedna lepa priča. Ti takođe radiš i sa decom, to je tačnije, sa mlađim uzrastima na polju rekreacije i animacije. Kod dece oni su neprisutni izvor te dobre, pozitivne energije, to su jedna iskrena bića koja svo naše ulaganje koje smo mi uložili u sebe, što ti kažeš, u animaciju, kada mi to naše znanje prenesemo na njih, oni nam odmah tu energiju vrate, to je neverovatna stvar, jer ti osmesi njihovi, to njihovo zadovoljstvo je beskrajno i neiskvareno. I vi, kada radite sa decom, oni vas stvarno pune energijom i ja mogu da vam kažem da sam dosta od dece naučio šta je biti pravi čovjek, neiskvaren, i ako se posvađa, odmah se oprosti. I to je ono naše duhovno koje moramo od njih da učimo, jer oni su još uvijek neiskvareni, ljudi se polako vremenom kvare, pa ulaze u srebroljublje, pa ulaze u novac, u materializam, u sve. Kod dece je to nebitno. Nebitno ni šta nosiš, nebitno ni šta, oni gledaju samo srce. Kakav si čovjek, i kada ti tu svoju pozitivnu energiju preneseš na njih, pritom znaš animaciju, rekreaciju, znaš kako da im priđeš i da tu masu dece usmeriš, onda je to nepresušan izvor stvarno dobre energije i ja mislim da je to jedan od najboljih poslova koje mogu da radim. Ja sam ponosan na sebe što sam se usmerio ka rekreaciji, ka animaciji dece, da mogu kroz to da pomognem sebi dobrim okruženjem, to smo malo pre rekli, a i toj deci da vratim osmehe na lice, da oni budu zadovoljni, ali to je stvarno, tu nema greške. To je taj feedback, povratna informacija od dece je neprekosnovena, bez greške i stvarno obožavam da radim s decom, jer su moja najbolja publika, da kažem. Kada ste već spomenuli da su oni tvoja publika, koje su to aktivnosti u kojima deca najviše uživaju, recimo u ovom slučaju radu sa tobom? Deca, kroz sportske igre, deca pre svega moraju da se igraju. Mi na fakultetu sporta učimo kako koncipirati treninge, vežbe i ovo ono. Kod dece je to malo drugačije. Kod dece morate kroz igru da sprovedete neku fizičku aktivnost. I sad imate mnoge studije gde će dete mnogo više da istrči, mnogo više će da odradi fizičke aktivnosti ako se igra. Znači ja neku igru napravim kroz neku vežbu da on to prođe bez neprimetno. Jer znamo da danas, na primer, mozak se razvija kretanjem. Znači, broj neurona se dobija genetskim putem, a broj sinapsi, to je ona mreža, oni putevi koji se između, oni vezuju, je
do kretanja. Danas deca, nažalost, imaju 40.000 pokreta manje na dnevnom nivou, zato što se sedi kući, sedi se u školama, sedi se nigde, se slabo se ko kreće, telefoni su tu uzeli, porobljen je svijet bez, što kažu, bez rata sa običnim ekranom, i onda deca imaju fokuse na tako neke stvari, na što ja skrećem pažnju roditeljima i tako dalje, da se deca kreću. I onda kada vi uzmete decu i napravite im igru u kojima je njima sve to zanimljivo, gdje oni naprave hiljade pokreta, a da toga nisu svjesni. Jer kada vi deci komandujete, oni to neće da rade. Ali kada deci napravite igru, gdje oni to kroz igru odrade sve vežbe, to je nešto nevjerojatno. Vi njima razvijate onda mozak, imate dobro predavanje. Ja sam sarađivao jedno vrijeme, radio sa doktorom Ranko Rajevićem, gdje na primjer je povezano, ako dete ne zna da skače unazad i da trči unazad, neće znati matematiku u minusu. Jer istim sinaptičkim putevima kojima mi pravimo kretanje, zato je moj posao mnogo dobar, istim tim putevima moraju i neke druge informacije da putuju. Znači, kao kad imamo puteve, imamo kola. Kola ne mogu da idu kroz nju, mora putem da ide. Ako tog puta nema, on tamo ne može da stigne. Tako i kod dece. Znači, ako ti nisi kretanju napravio sinapse, kroz te iste puteve ne može da prođe, znači, ni jedna druga informacija. Nema bilo koja, da li to bila matematika, učenje, bilo čega drugog, nema prolaska. Jer puteva nema. Zato se mi trudimo, i naš rad sa djecom je od ključnog značaja, da se što više tih puteva, tih sinapsi napravi u mozgu, kako bi djeca sutra sposobnija bila za život, bila inteligentnija i bila, dala svoj maksimum od onoga što se traže njih. Eto. To je, ja mislim, jedna lepota našeg posla. Mnogo ti hvala. Ali vam. Okej. Okay.